Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo zadatak, da nađemo zapreminu valjka, ako nam je data njegova površina i ako nam je dat odnos između njegovog poluprečnika i visine. Dakle, za početak od podataka imamo da je površina 180 pi centimetara kvadratnih. Potrebno je da nađemo zapreminu i treći podatak koji imamo je poluprečnik valjka je za 3 cm manji od visine. Kako mi možemo da dobijemo nešto, neku informaciju iz te rečenice da bismo mogli dalje da radimo zadatak? Znači imamo neki poluprečnik valjka i imamo visinu i taj poluprečnik je 3 cm manji od visine. Znači, bukvalno ispada da je visina za 3 cm veća od njega. Znači, on je za 3 cm manji od visine, to jest visinu možemo dobijemo tako što saberemo koliki je poluprečnik i dodamo ova 3 cm. E sad, glavna stvar koju ćemo ovde raditi je da nađemo zapreminu. Zapremina se traži po formuli B puta H, odnosno baza puta omotač. Nama je baza ovde krug, odnosno potrebno je da nađemo površinu kruga, dakle baza će biti r na kvadrat pi i puta h. E sad problem je što ovde ne možemo da nađemo zapreminu jer nemamo ni poluprečnik ni visinu, pa ćemo koristiti ovu formulu za površinu da dobijemo nešto iz nje. Znači površina je jednaka 180 pi centimetara kvadratnih sa jedne strane, a sa druge strane imamo da se površina valjka računa po formuli 2rpi u zagradi r plus h. Tako da ova dva kada izjednačimo, imat ćemo da je 2rpi puta u zagradi r plus h jednako 180 pi centimetara kvadratnih. I šta sad radimo? Pa uzmemo i skratimo pi i pi i možemo da skratimo ovu dvojku i 180 sa 2 kad podelimo dvojku sa 2 ostaje 1, 180 kad skratimo sa 2 ostaje 90. Dakle, ostaće nam r puta r plus h da je jednako 90. Sljedeću stvar koju možemo da uradimo je da umjesto ovog h pišemo ovo što smo dobili. Dakle, h nam je r plus 3. Znači, imat ćemo da je to r puta u zagradi r plus umjesto ovog h pisat ćemo r plus 3 i to treba da bude jednako 90, odnosno imat ćemo da je r puta, sad sredimo ovu zagradi r i r, to je 2r i plus 3 treba da bude jednako 90. Sad možemo ovo da pomnožimo, r množimo sa 2r, to će biti 2r na kvadrat, r množimo sa plus 3, to će biti plus 3r i ovo 90 možemo da prebacimo sa leve strane, promenit ćemo se znak, postaće minus 90 i to treba da bude jednako 0. I sada smo dobili jednu kvadratnu jednačinu, potrebno je da rešimo tu kvadratnu jednačinu, ajde ja ću rešavati ovde, dakle imat ćemo r1, 2, da će biti jednako minus 3 plus minus koren iz 3 na kvadrat minus 4 puta 2 puta minus 90 kroz 2 puta 2, odnosno r1, 2 će biti jednako minus 3 plus minus koren iz 3 na kvadrat je 9, minus 4 puta 2 je minus 8, minus 8 puta minus 90 je plus 720 kroz 4, to će dalje biti jednako minus 3 plus minus koren iz 729 kroz 4, to će dalje biti jednako minus 3 plus minus koren iz 720 9 je 27 pa kroz 4, dakle imat ćemo dva rešenja. Prvo rešenje će biti minus 30 kroz 4, a drugo rešenje će biti 24 kroz 4. Ovo rešenje ćemo da odbacimo, može i da se skrati sa 2, ali sad nebitno, to ćemo da odbacimo jer ne može poluprečnik da nam bude negativan broj, a ovo rešenje možemo lepše da zapišemo, 24 kroz 4, kada skratimo sa 4 dobije se da je to 6. E sada kada smo dobili da je poluprečnik 6, možemo da dobijemo kolika nam je visina, znači visina je kao poluprečnik plus 3, odnosno visina će biti 6 plus 3, odnosno to je 9. I sad imamo da je visina 9, da je poluprečnik 6 i možemo lagano da nađemo zapreminu. Dakle, zapremina se traži po ovoj formuli r na kvadrat puta pi puta h i sad samo to zamenimo. Dakle, v će biti jednako r je 6, dakle, bit će 6 na kvadrat puta pi
puta HH je 9, V je jednako 6 na kvadrat, to je 6 puta 6, odnosno 36, i puta 9 i puta pi, 36 puta 9, to je 324 pi centimetara kubnih. Dakle, dobili smo da je zapremina našeg valjka 324 pi centimetara kubnih. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje!